imamo novi izazov. Prava hrana protiv čokoladne. Biće tako ukusno. Baš me zanima šta će junaci dobiti. Hajde da saznamo. Krećemo. Wow, čokolada tako lepo miriše. Oduševljena sam. Sad ću da je dodam u moju čokoladnu supu. Da probam. O, da, to je prelepo. Ups, upala mi je kutlača u lavor. Sada moram da se isprem da bih izvadila. Juhu. A šta se dešava? Čokolada me uvlači unutra. Šta? Ne! Britney, gde si nestala? Nemoguće! I mene je povukla! Šta? Gde smo, Tomi? Pa to je izazov. Ćao svima. Smislio sam! Britney, šta je tamo? Odlično! Sada mogu da vidim šta sam dobio. Šargarepa! Šta ti imaš šargarepu? A ja? I ja isto? I šta da radimo s tim? Bobby, ali ja baš ne volim povrće. Onda sam spreman da probam prvi. Miriše ukusno. A kakav je ukus? Wow! Pa ovo je čokoladna šargarepa. To je tako cool. Blago tebi. Da, to je bilo mnogo ukusno. Sve sam pojela. Britney, sad si ti na redu. Dobro, hajde da probamo. Mrzim povrće. To je baš ružno. Šta se dešava? Porasli su mi smešni zečji zubi. Okej, a šta će biti ako pojedem još? Nešto nije u redu sa mnom. Bobby, šta se dešava? Ostala sam tako čupava. Pretvorila sam se u zeca. Britney, izgledaš smešno. Britney, hoćeš li sada ti prva da pogledaš? Ne, hajde ti. Dobro. Je li ovo šminka? Ali ja sam dečak. Ja ne koristim to. Da, blago meni. I imam šminku, ali moja je čokoladna. Zatvori usta. Ja ću početi. Od čega da krenem? Probat ću prvo karmin. Da, tako je ukusan. Oduševljena sam. Šta je bilo, Bobby? Hoćeš da ti meni malo? Ne, neću da delim. Ovdje sve samo moje. Pa dobro, dobio sam ideju za jedan prank. Sad ću da iskoristim svoju šminku da uplašim Britney. To je čudovište. Moj plan je uspeo. A sada mogu da pojedem svu Britneynu čokoladu. Hajde da odlučimo ko će biti prvi uz pomoć brojalice. I ja sam pobedila, super! Ovo je bomba! Sad će da eksplodira! A šta će meni? A šta će meni? Razbila se? Nemoguće! A unutra su bombone! Bomba je bila čokoladna! Bobby, izvoli! A ovo je za mene! Kako lepo izgleda! Ukus je još bolji. Da, super. Oduševljena sam. Da, to je sjajno. Sviđa mi se. Što je, Britney? Čekaj, Bobby. Šta je onda ispod tvog poklopca? Zanimljivo pitanje. Plašim se da pogledam. Tamo je sigurno bomba. Dobro, sad ću. To je prava bomba i sad će eksplodirati. Šta da radimo? To je bilo baš moćno. Da, ovo je bio pravi bum. Bobby, nije mi dobro. Bobby, imam ideju. Hajde da zajedno pogledamo. To je mikrofon. Obožavam da pevam. Mogu li ja biti prva? Hvala. Dakle, slušaj. Ne, molim te. Da, odlično pevam. Osjećam se kao prava zvezda. Da, ja imam talenat.
Kakav je to zvuk? A moram da nahranim ribicu. Akvarijum je pukao. Šta se to čuje? Šta da radim? Znam, ima mikrofon. Sad ću da joj zatvorim usta. Pomoglo je. Šta je ovo? Pa to je čokoladni mikrofon. Da, tako je ukusan. Super. Hvala, Bobby. Ti si odličan drug. Stani, Bobby, sad je red. Da vidimo. Je li to lobanja? Što se ti smeješ? Pogledaj šta ti imaš. I kod mene lobanja izgleda zastrašujuće. Ali hajde da ti počneš. Dobro. Počinjem ja kao i obično. Baš je tvrda. Moja lobanja je definitivno prava. Što se ti smeješ? Hajde, jedi svoju. Dobro, odmah ću je probati. Ali prvo da proverim. Stvarno je čokoladna. Znači mogu da je zagrizem. Divno. Čekajte, a šta je unutra? A unutra su bombone Maltesers. Divno. A tebi neću dati, ovo je samo za mene. Šta da radim? Sad ću uplašiti Britney. Hej, Britney! Ja sam zla lobanja. Uspelo je. To uvek radi. Britney je takva kukavica. Šta? Izvinjavam se, ovo je vaše. Dobro sam. Šta? Ali to je pravi kostur. Što? Hvala. Miriše super. Sad ću da probam. To je prava žele bombona. Cool. Ma ne obraćajte pažnju na nju. Previše osjetljiva. Britney, hajde da se zamenimo. Super. A sada da vidim šta ja imam. Čekaj. Je li to sapun? Britney, a šta je kod tebe? I kod mene sapun? Neko od nas sigurno ima čokoladne, ali ko? Dobro, hajde, papir, kamen, makaze. Ko će pobediti? Nerešeno. Hajde onda zajedno. Dobro, hajde. Kod mene čokoladni sapun. Cool, imala sam sreće. Blago meni. Ne, a kod mene je bio pravi sapun, fuj. Čekajte, nemoguće. Sada štucam mehurićima. Britney, šta da radim? To je tako zabavno. A mnogo si smešan. Kad će ovo prestati?